Ima da se ljubim s devojkom gde god. 4 meseca, koliko već. Drkaš mi mozak. Teraš me da izludim. Prestani, jebem u mater. Baš razlog da ovako... Da, prestani, drkaš me. Te baš razlog. Jel me drka? Jel mi drka mozak? Iskreno budi. Iskreno mi drka. Iskreno pričam se, iskreno. Jel me drka? Možeš opet stati s tim, brate. Jel me drka? Da, ali možeš prestati. Daj, jel me drka? To je pitanje, reci mi. Jel me drka? Pričamo normalno. Ne, pričamo normalno. Izvrće mi reči da bi ispalo da je u pravu. Ne drkam te. To što si uradila je odvratno. Ne drkam te, pričam normalno. Drkaš me to što je si uradila je odvratno. Ali rešenje situacije da ti dižeš glavu. Pa prihvati, ne prihvataš me dana. To je odvratno. Ne prihvataš... To je odvratno! Ne prihvataš... To je odvratno! Prestani, to je odvratno! Ne, stani, stani. Prestani, odvratno je! Ali ja sam normalno pričala, to je moj... Ne pričaš, drkaš me! Drkaš me! On je u crvenom, kaže dve rečenice, on će biti u crvenom. Drkaš me, prestani! Okej, okay, rekla sam... Drkaš mi mozak! Nećeš gledati njegov pracu, neću gledati sam! Neću gledati ni kad vičeš obrata. Nećeš! Malo pre sam ti rekla. Nećeš gledati! Bežim kad vičeš, ne. Nećeš gledati u njegovom pracu, bežim, tačka kraj! Bežim, kad počem da vičeš, ja se sklanjam. E, ja debil više nisam. Monstru, brete, šta je ovo, bre? Jel vidiš šta radi? Drka, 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 dok me ne skida mozak. Svaki put! I što je takva? Pa stani. Pusti neka i budi da gleda, neka izbaci kriz da gleda. Neće! Pusti to! Pa su rekli za stolom! Možeš da pustiš. Jesu stigla pitanja? U pravu si, u pravu si, u pravu si. Ja sam videla, i nju i njega. Samo te pitan, jesu stigla? Samo te pitan, jesu stigla pitanja? Pustio i video. Jesu stigla pitanja? Šta dalje da puštam? Drka mi mozak na maksimum. Jebe mi mamu dok ne poludim, načisto bre! Kako možeš toliko da ubijaš nekog bre, ubijaš bez i malo emocije, da ga ubijaš i da kao ja ti ne trkam, kako možeš bre? Kako možeš bre? Kako do te mere ideš? Kako ti nije žao više bre? Znam, pukao sam, izvini brate, nije do mene. Znači, pukao sam. Šta pa odećeš tako? Pa ona me izluđe, ona hoće da me ubije izgleda, šta je ovo? Ma se zagrli me, poljubi me, jebo ti, ispoštuj me kad ti je rečeno. Ako me voliš, ako ne, ostavi mi, tere me u kurac, odjebi me više. Maltretira mi mozak ovako, sprda se sa mnom, šta je? Večera si duga noć. Brate, sprda me, bre! Pa dobro, tiše, tiše. Sprdja sam nacije, bre! Pravi me sprdnjom ovde! Aj, smiri se. Može on ti me gledaš vamo, gledaš tamo, uvlači njega u taj odnos. On ne radi ništa, dečko, stvarno ne radi ništa. Stvarno... Paš opet u meni! Izazivaš u meni! Lepo sam ti rekao, stani s tim stvarima! Ne možeš da opravdaš svoje sranje! Od sad kad vičem, sklanjam, kad vičeš, ja se sklanjam. To ti radiš od mene! Ti ne možeš normalno pričati. Ti praviš! Ne, ja sam normalno pričao, ti mene uvediš da je normalno. Nije normalno, bolesno je da stojiš preko puta bivšeg dečka. I ja neću da vičem, neću da slušam kad vičeš, kad budeš normalno pričao. Šta si ti uroš, mali? Kad budeš normalno pričao, možemo. Ako budeš niko neće. Mi ona izadi te prste iz ušiju. Brate, nemoj da me drkaš, nemoj da me drkaš. Čujem ti ja i sa da zatvorenim ušima jer uroš. Nemoj da me praviš majmunom, izadi to iz ušiju, pričaj ako sa mnom. Ako spustiš to. Pričaj sa mnom. Hoću kad si... Izadi to, samo pričaj prestani da vičeš. Pričaj normalno, nemoj da praviš. Hoću, nemoj da me nerviraš. Prestani da vičeš, pričaj. Nemoj, jebim ti. Samo prestani da vičeš. Nemoj da...
da pravi! Od mene to! Prestani! Prestani, bre! Prestani, jebote! Prestani, ne radim ti ništa. Prestani, si bolesna, me mučiš ovoliko! Prestani da vičiš. Si bolesna! Ona nije normalna! Prestani da vičiš. Prate, ubija me, bre! Prestani da vičiš. Ubija me! Ubija me! Ja ništa ne radim. Ubija me, radi! Mirna. Ubija me! On. Ubija mi mozak! Ubija ne, me, ne, viči, rekla sam. Ubija me! Neću slušam vikanje, brate, nemoj da... Neću slušam urlikanje, rekla sam. Bimli ti, bre. Neću. Bimli ti. Ja ništa, kunem ti se. Ha? Pa ja ćutim, zapušila uši, ja kad samo kad prestaneš da vičeš, pričat ćemo. On viče. I onda poče da lupa jer sam zapušila uši.